Jel ovo sledi neko pomirenje na pomolu kad ste sve zajedno i sve ste nasmejani i sve ste plavuši? Pa mi se nikad nismo ni svađali. Da, ja ne znam odakle, da smo se mi svađali. Ali ste konkurencija, ali ste konkurencija. Nismo konkurencija, mi jedni druge podržavamo i svako od nas ima nešto potpuno svoje što je drugačije od one druge osobe, tako da tu smo samo da se podržavamo. Tako je. I mnogo nam je drago što smo svi zajedno večeras tu, došli smo da podržavamo jedni druge i drago mi je da smo došli svi zajedno. Ne znam gde nam je, izgubili smo ih negde. Mislim da me ovaj Andrija zvao jedno 6 puta dok smo se slikali, ali tu je negde. Obično muškarci čekaju žene, sad je potpuno suprotno, ali eto šta da vam kažem, tako je danas. Kako se osjećate što ste u društvu ovako velikih zvezda? Je li vam to imponuje? Pa gde ne imponuje? Naravno. To je jedna velika čast da budemo na crvenom tepihu u društvu sa njima, da ćemo sedimo u istom prostoru sa njima. Ja mislim da niko od nas kada je tek počinje ovim da se bavi nije tako nešto stvarno ni zamišljao. Da. Je li vam neko od njih nekad uputio neku lepu reč, neki savet, nešto? Pošto ima i onih koji kritikuju današnje zanimanje YouTubera. Jes. Bilo je dosta velikih zvezda zapravo koje su putile mnogo lepih reči i ja mislim da zbog toga te zvezde će i ostati zvezde i vrlo su posebne baš zbog toga što znaju i da pogledaju nekoga ko možda nije toliko uspešan kao oni i mislim da je to stvarno jedna velika stvar. Daj nam neko ime, ajde, kad ti rekla to ko je to. Pa ne mogu. Pa moraš. Pa bila je jedna, na primjer, koja nas je pre par dana isprozivala. Ona je zapravo dala ovaj jednu vrlo lepu reč, meni konkretno. Tako meni isto, pre dve godine, na Twitteru. Već nisi pevačica, pa si pevačica. Da li sanjate da si koju godinu na sceni? Da, definitivno da, ja bih jako to voljela. Voljela bih da osmislimo. Pa nemam osmišljen, ali ja bi mi trebalo... Ja radim styling, to je bitno. Da, ali ne bi mi puno vremena trebalo. Tako je, tako je. Iskreno, ja generalno sebe vidim tamo na toj sceni. Ja sam pre mnogo godina rekla da je meni arena generalno ono cilj nekada u karijeri, tako da bih jako voljela. I Mek je jedna predivna stvar, predobro je osmišljeno, tako da bi mi bila velika čast.